Prevrnut će ovo. Dođi ga, biće sad ovo. Stavi tamo, pare. Alo. Pare, pare, ukaži. Evo. Rekao sam da je mama. Uzmi govorno. Mače, mama. Gde si, bebo? Nemoj da plaćeš. Neću. Nemoj, sine, da plaćeš, super si. Znaš, super što zameram, odlična si, bebo. Je li sve okej? Okay? Je li sve okej? Okay? Sve je okej, okay. Nemoj da se te kipaš, nemoj da se spadaš sa Nenadom. Vodite ljubav, ne vodite rat. Uživajte u ljubavu. Kiraj se ništa, Era je sve demantovao. Znači, Era je sve demantovao. Bravo, krivi su ljudi koji su te optužili. Oni će ići na sud. Ići će na sud, ona je htjela da ti izbije oko, znači Bora Santana, onda Tamara Đurić, oni su izmislili priču. Oni su sve izmislili, da. Nemoj da se svađaš sa Nenadom, samo vodi ljubav i uživaj u ljubavi sa Nenadom. Napušavaj sve koji te putuju u kući. Čekaj, nešto mi dratki rastani. Igraj, pevaj, pričaj. Znači, napuši sve ljude koji te hejtuju tamo u kući. Napušavam, napušavam, hoću. Znači, hoć. Prijatelji su ti, slušaj me, ko su ti prijatelji. Slušam. Milica. Milica. Milica, Maja. Maja. Bojana. Bojana. Tata. Marinkovići. Marinkovići su ti prijatelji. On, Munjez, takođe. Munjez. Jeste. Terza. A Terza. Terza je dobar, svi su ti oni dobri. Bojanica isto, ona je sila, obožava moje. Bojan obožava je, kaže. Da. Tomavica moja, srce moje. Ko? Sine, nemoj da se sekiraš, nemoj da ti igraš, ništa si pogrešila, nemoj da se svađaš. Kad hoćeš da se svađaš sa Nenadom, idi i vodi seks. Znači, nemoj da se svađaš sa Nenadom. Kaže, i vodite ljubav, nemojte rat, nemoj da se svađaš, kaže. E, tako je, sine. Znači, sve je okej. Okay. Selma te podržava. Selma me podržava, kaže. Ali posle pričaj. Selma me podržava, imate mnogo dobre klipove. Imali ste divan klip za dan. Ali nešto nisu vam pustili. Znaš kakav nema klip veze. Ste imali? Prelep, prelep. Nema veze. Imate, sam da znate kakvi ste slatki i lepi. I budite nasmejani, nemojte da vičete. Nenade, slušaj me, verujte od Ori. Verujem da, ja znam, sve mi je rekla, ja sam sikirao za to. Nemoj da spadaš na provokacije što se tiče Gačića. Da veruješ nikome. Samo verujte od Ori i on na tebi. Ovi koji vas hejtuju u kući, napušite ih slobodno. Znači Era je sve demantovo, to je sve... Era je sve demantovo, ajde. Ništa nije istina. Ono što, znači, Bora Santana i Đuš ide, onda Bora je plasirao priču, samo da znaš. On znala je to sam, ja sam to rekao odmah. Tamara Kurvecina je, ona će isto da ide na sud. Ova što ti je iskopala oko, ona će te da ide na sud, što je htjela da ti izvadi oko. Ja se nje plašem i dalje, znaš. Sve su tužbe spremne. Odlično. Budite nasmejani u svojoj kući nikoga. Znači, rekla sam vam ko su vam prijatelji. Comarica, Munjez, Terza, Bojana, znam. Lady vam je fina, Bojana isto, Maja. I eto, i budi nasmejan, zašto palo samopouzdanje kad si bila uvek jaka i najjača si bila? Nemoj da ti pada, nemoj da ti igra želuda, zašto? Pa, duševne bolesnice ti igra želuda. Zato što, znači, nemoj... zato što me je napala, nisam očekivala, znam, razumeš? Videla sam, sine, da te je napala, prebrojila, bit će tužena, znači svi će biti tuženi to što su uradili tebi. Znači, uživajte jedno drugo, lakšajte
sebi boravak tamo. Hoću. Znači, volimo vas svi, sa Selmom se čujemo, stvarno smo u kontaktu, imate prelepe klipove, imali ste divan klip i za dan zaljubljenih nisu pustili. Nema veze. Zašto nije ni pitno. A kako si ti, mama? Kako ste vi? Mi smo svi super, sine. Evo, gledamo te, obožavamo te. Evo ti tate, ako hoćeš da ga vidiš. Gde si? Legendice. Šta radiš? Samo, što se naša Teodora ne smeje, što se sekira, nemoj da vrišti. Pa zato što plaće, imamo ove. Ja reko, idi reci joj. Savjetovo na moru, tako radi. Šta? Sećaš. Da. Kad se napada neko, smej se. Ono što sam rekla, ko su ti neprijatelji, i dalje neprijatelji. Da. Ko vas tamo hejtuje, branite se, borite se za vašu ljubav. Smatram da ste pametni, da se volite i uživajte. Nemoj da te vidim da si suzu pustila, nemoj da ti igra želudac. Jesi čula? Znači, uživajte, ljubite se, mazite se. Igra mi želudac. Sve nam je to lepo dok gledamo. Zato što desilo mi se, majka, u stanju sam šoka, razumeš? U stanju sam šoka jer mi se to desilo, nepredvidiva osoba, razumeš? Ništa, pogledam brome, lepam, ništa to nije strašno, smiri se, Nenad će da te mazi, da te ljubi i sve će da prođe. Dobro. Jeste svi dobro, ali su sestre, jesu sestre dobro? Sestre su ti dobro, Jovana spava, Nevena te puno voli i pozdravlja, znaš da... dolazi ovde, navijamo, pričamo, zovu me, ti znaš da me zovu ljudi, hoću da kažem, kako se zove, ovi... je ona ustala iz kreveta, hoće da te vidi. Da vidim. Čula da se, hoće da te vidi. Ajde, Joko. Ajde. Gde si, Joko? E. Da vidim. Jesi se probudila? Jesam. Gde si, leporace moja? Evo, pričamo malo, časkamo. Šta radiš, kakva sam? Super si, znači čuvam se non stop sa Selmom, ja. Ona vas podržava sve, znači imate klipove, Bože, sačuvaj. Nisu vam valjda pustili. Nema vez. Eto.